Pretpostavljam da ćete vi reagovati drugačije. Ono što sam ja pitao i Marka i Ristova, to je da ne može da se ovoliko šansi promaši, jer na ovakav način, kad Radnički na strani promašuje šanse, jedan šut primi gol i izgubi utakmicu. Danas smo to videli. Izvinite, ali trebalo je da primite još toliko. Pa dobro, mi smo znali gde dolazimo i znali smo protiv koga igramo. Ekipa Radničkog je po meni jedna od, ako ne najbolja, jedna od najboljih ekipa u ovom rangu takmičenja, u tri, u pet ekipa. Tako je, mi smo mogli da primimo još neki gol. Malo smo promenili formaciju u drugom poluvremenu, to je izgledalo malo bolje. Kad se gleda samo u drugo poluvreme, mi smo ipak 1-0 u drugo poluvreme pobedili, ali čestitam ekipi Radničkog, znači po meni jedna od boljih ekipa. Ako... Ja želim da vam čestitam. Imate interesantnu mladu ekipu, ima nekoliko pojedinaca koji znaju da igraju fudbal. Brzi Brod je ipak malo mesto, igrate Srpsku ligu. Znam da ste dobro organizovani kao klub i ostavili ste, što se mene tiče, dobar utisak ovde. Primili samo tri, mogli ste više, ali sam video tu fine igrače, video sam nekoliko finih igrača. Nas i krasi to drugarstvo među igračima. Nismo to su igrači koji nisu uplaćeni, koji nama je grad Niš, nemamo nikakav budžet. Znači, to su igrači bez nadoknade koji igraju. Ljubav, da. Skupili smo te momke, pošto imamo samo sad dva srpskoligaša u Nišu. Skupili smo te momke. Zanimljiva smo ekipa, mlada smo ekipa. Što yes. Djeca hoće da rade, ali natrčali smo po meni u drugom poluvremenu čak jedan Radnički iz Pirota. Tako je, da. Znači, da oni se vratili to, nazad. Tako je, za nas je to i uspeh. I ja opet kažem, organizacija nam je dobra. Dobro radimo je sad. Svaka čast. Kvalitete. Ja vam želim da ostane tu lik. Hvala. Ja, sve najbolje. Živjeli.